Ćao svima, danas sam odlučila da snimim jedan challenge, to jest izazov, a to je izazov našminkaj se za 5 minuta. Ja mislim da mi ovo neće predstavljati nikakav specijalan problem, zato što sam ja inače navikla da se šminkam brzo i jednostavno volim da to sve na brzinu odradim i ne volim svaki put da se šminkam nešto specijalno dugo, tako da mislim da mi to neće biti veliki problem. Mada, opet, kada ja u svojoj glavi znam da sam ograničena nekim vremenom, prosto ne znam kako će to izgledati, ali vidjet ćemo. Tako da ja sam uzela, sad ćete mi se smejati, ovo je inače telefon od moje bake, zato što ja snimam telefonom svojim i ne mogu na svom telefonu da uključim štopericu ili tajmer, tako da sam morala da uzmem njen i neću uključiti tajmer zato što je ovde nešto tajmer pokvaren, zeznut, ne znam šta. Tako da sam morala da uzmem štopericu koja će mi odbrojavati vreme, to jest neće odbrojavati nego će meriti vreme, tako da se neće čuti kada se završi 5 minuta, ali ja ću stalno gledati da vidim koliko je ostalo i kada bude pokazalo 5 minuta, ja ću stati sa svojim šminkanjem, tako da samo toliko da znate. I ukoliko vidite da gledam dole mi je ogledalo koje sam ja podesila da snimam na podu, jer mi je tu najbolje osvetljenje, tako da mislim da treba da počnem. Dakle, evo, uključit ću štopericu i kreće sad. Dakle, uzimam Maybelline puder, ovo je kremasti puder i korektor u jednom. Uzela sam namerno ovako da bih skratila sebi muke. Dakle, uzela sam puder i korektor u jednom da bih prosto stigla sve da uradim. Mislim da bih stigla i korektor da stavim, ali prosto, eto, lakše mi je bilo ovako, dakle, prošlo je 40 sekundi. Ja sam puder, nadam se, lepo blindala, koliko vidim jesam. Sad dok se taj puder malo suši, preći ću na oči, uzet ću korektor tu Maybelline maću senku u nijansi Pink Gold, sada ne znam što ću da izvedem, jer imam dugačke nokte, dakle nju ću preko cijela kapka da stavim. Već je prošlo minut, ne mogu da verujem. Dakle, stavila sam preko cijelog kapka i preko drugog ću staviti. Imam dugačke nokte, jedan ovaj mi je na palcu polomljen, tako da sa njim mi je lakše. Uzet ću malo još senki, da ne bude se samo jednu stavila, dakle ovu neku ću malo izgledati u pregibu. I u drugom pregibu. Skoro pa 2 minuta je prošlo. Nakon ti uzimam maskaru. Sad se nadam da se ne uzim da prosto maskar ne umem brzo da stavim, tako da to je to. Već je prošlo više od 2 minuta. Stavit ću Avonov puder u zamenu, on je roze boje. Jednostavno samo malo napušću roz. Tako, i pojačavam ga malo na obrazima, zato što ja njega koristim kao rumenilo, to ste mogli da vidite u mom videu recenzija proizvoda, ostavit ću vam taj video ispod ovog videa. Uzimam Essence Sun Bronzer, blendam tu sve. Već 3 minuta je prošlo, 2. Mislim da je ovo uzimam highlighter Aurin, njega stavljam prstom.
imate šanse da vidite zato što je dosta suptilan. Mislim da je stara kolekcija ovih highlightera bila mnogo bolja i pigmentovanija. Vidite koliko ja puta ovo trljam da bih dobila neki intenzitet. To je to, stavljam karmin. Stavila sam karmin. Eventualno, ja sam završila, dakle sa make-upom, ostalo mi je još 1 minut. Samo ću da pogledam da vidim. To je to. Dakle, ostalo mi je tačno 1 minut. Ja više nemam potrebe, ja sam svoj make-up završila. Mogla sam da stignem da stavim i običan korektor. Definitivno sam stigla, ali ne znam da li vi to možete da vidite. Meni se ovo jako dopada i mogla bih da izađem ovakva negdje sad. Uopšte mi ne bi bio problem. Tako da možda ovaj video i nije sada bio baš toliko interesantan, zato što, eto, uspjela sam da se našminkam i pre zadatog roka. Tako da ja se nadam da vam se ovaj video dopao i da vas nisam smorila, jer rekla sam još na početku da sam navikla da se šminkam brzo i da mi uopšte nije problem da se našminkam za 5 minuta. Tako da ja se nadam da vam se ovaj video svideo. Ukoliko jeste, lajkujte ga, pratite me na društvenim mrežama. Svi nazivi i linkovi od mojih društvenih mreža će vam biti u opisu ovog videa. Tako da mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!